pozdrav sportskoj televiziji iz Zadra i samoizolacije. Evo, teče deveti dan, jednostavno ne mogu reći da je lako, ali nosimo se s novonastavnom situacijom i prilagodili smo život tome. Uspijemo trenirati kondicioni tako da koliko toliko ostanemo u formi. Jednostavno treba ostati pozitivan, tako da ovom prilikom bih htio pozvati sve da budu odgovorni i da ostanu kod kuće.